Jana, i pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Opet pokušavamo da zabagujemo glupu Granny. Zabaguj mi Granny, kad si mi već prekinula snimanje, sad je zabaguj. Čuješ me? Čekaj. Neću da čekam. Ovo nije baš tamo kalo. Da, čekaj ću izbaciti. Dobro ljudi, znači morat ćemo da je pređemo zbog, znate već koga. Bok, Kaći, oni video nestane izbaciti. Kaća, zini. Nisam gledan. Neću više. Umre ćemo ljudi. Ja nisam beba da me raniš. A do sad si bila beba. Zapakala sam je! Ne pa ja sam išao od tebe, razdezaj. Ste mi prvi put, 0.1. Sad ćemo da je pogodim ovim društvo. Koja je najgora baba na svetu? Puta bum bum! Znači ima i najgore babe na svetu. To niste vi, to je ovo glupa. Što je? Šta je? Neće se će oni ne plašati. Mi su mnogo lepi kao medvjede. Da su dobri, to tek se razmatra. Ja sam vas očekati iz prve ti igra traži 20 godina. To je prošli put dok nisam snimao, mora sam se prevežbam. Ja uhoću se dobro. Jednu, kad se vraćate ovo? Hoćeš još, Jana? Yes! Ako mi jede. Evo, hoćeš i ti? Dobro, izvolite. Hoću ja. E, dobro. Čatata! Oda. Da znaš da je gužva u kafić, prošli smo. Zini, Kaća. Lihao sam. Molim? Što da radim? Kaži mi Kaća da ti zatreba, daj. Gde su gašali? A ne, nemam nijedno, samo medveda sam našao. Snima za te. A? Snimam. Da, snimam. Budi, ono što nije uspalo snimanje. Ej, ti prikote! Ej, a gledaj što sam našao, gledaj što sam našao. Šta? Ovo od bunara, da. Mesto, ajde mesto. Ne može prikote, stanu. Ne može, viš da je bodljikavo. Ne su lepi, oni je bili. Ne da obu. Neći, gledaj kako je lepša. Da preskoče, meni neće ništa, ne diraju. Čovječe, ako snimaš, snimaj. Pa stvarno snimam. Evo ti. Pogledat ćeš posle video. Hoćeš ko staš luš? Da, 2 minuta, evo ga već. 3, evo ga. Čekaj, tu počujem se, evo. Idemo. Uj, logical. Lijepi vas. Ne znate šta ste ti, Jana. Idem nas dobar. Vidimo ljudi što ima, ne treba nam puška, niti ništa, zbog znate. U bore s raftiger, kako se ti znam. Gde je s raftiger? Sad mi ne treba, tako da ne... Šta će mi? Šta će mi to u životu? E, šta je ovo? A. Pošao na mene. E sad možete postaviti, ako će ti gdje gore da si igrati. Pa neće si igrati, a kad nas dosadno dođemo da ih spremam za kuće. Ne igramo. Pa nekaj, sam ne mora da igrati spada kuće. Ne briga me. Pa treba da idete kući, bre. Ti ti spremam, mi će za mnoj. Da, ja ovo ne mora da vas spremam baka. Ovaj drugi. Ne moraš. Pa te potere. Pa neka igra, nek se poigraju. Pitaj majku kad će da vam dođu i ja ću da vas spremim. Tek večer. Naša je bio. Kaže, bako, još nije pao mrak. E, ovo je na plati. Ko je te? Taj veliki? Da. Neće si li on je dobar? Da. On izađe na ulicu i nikog ne dira. Nikog. Mislim, to ponekad kad sam ume da otvori kapiju, oni su mnogo pametni. Pobegu kod moj drugarica. Ključe vjaviti. Čatata. Čatata. Vidimo se. Gde ćeš? Radiš u noći, Nil? Au, da. Ajmo, čekić. Jer ovo moguće prazna nije, brate. Klješta, gledaj gdje su bila klješta. Klješta. Možda veruješ gdje su bila. Jer ovo ključ, ne. Bilo su bunarka. Imamo po ceo dan. 6 dana. A što je za 5, pa ono za 4, pa ono za 3, pa ono za 4. Godi.
se vidite s drugarima. Dobro. Vlog na more. Ne mogu kad ne može da mi se vidi kamera, samo mi se vidi. Mislim nije ugasio snimanje, jak nije dobro. Znači ljudi uspeli smo da je zabagovano, to nam je jedini cilj ovo jedici trenutno za sad. Ja sam zadovoljen. Da. Ljudom bakom. Ljudom. A da se igramo nešto? Samo da završim. Ne, mi je mama legla gleda. Ne, mama je dole sad. A ništa se mi dole. Gdje sam našao frižder? Dobro, nije frižder možda. Dobro, ovo će postane iza treba, daj mi ovo. Brzo idemo dole, brzo idemo dole. Ne igramo. Ja snimam. Meni je sve jedno. Ima. Dogovorite se vi pa da hoćete. Da. Ne, ne može, ja ne dobro. Dobro, snimam. Pa? Mami, nije dobro, Jana. Pa šta? Pa tu se igrite nešto. Idite gore, a što ne idete gore? Ne znam. Pa što ne znaš? Zašto? Pa mama je rekla gde hoćete. Što je mastere, ljudi? Morate da mi napišete komentare. Može, okej. Pa ti pitaj tvoje drugare što pitaš mene. Nećemo. Pa gdje ti kažeš? Ne igrali nije gazdarista, e nije. Gdje ti kažeš? Šta me briga za sutra? Oni te pitaju za sad, ne pitaju te za sutra. Ko ćeš? Da, igrajte se sine. Idite ili crtajte gore ili bojite ili igrajte se. Poigrajte se malo i ćeš se hoće. Da, mi nisi pisno to. Ajmo gore. Stavite ti telefon. Zato što sam zabagovala. Da stavimo ti telefon. No da, bolje smo cijel dan u njih, znaš. Ajmo. Možemo da prosimo šta. Ajci, ne izvijte se tamo gdje treba. Znaj oni, ništa se ti ne sekiraj. Idi Jovana i ti snima. Da zmorim noge. Pa ti si Jurio vozvoj. Mama! Poka daca nas pitala da da postavamo kod nje. Ili ne? Mama! Mama! Mama, me čuješ? Da.